Koliko je bilo za tebe potresno to što te nisu primili na muzičku akademiju ili ne? Bilo je strašno. Jer sam ja, lavica kakva jesam, ja sam mislila da ja sam to već upisala. Ja idem pro forme. Jer sam ja bogom dana i šta ćete vi bez mene, da li je moguće? Budući da sam i kampanjac kakav jesam, ja sam taj prijemni spremala kao da ne znam, ono. Samo treba da dođem. Ajde solfeđu i nekako prođem, klavir, pojeo me je strah. Na pevanju sad ću tako da oduvam da moleće me dok pišem. Izađem ja na binu, mama mi je kupila neku kavali haljinu kod šanera. Već ono, to je taj mod, ja sam operska pevačica, nema držanja za klavir, ja sam već na bini, već je opera, pašću na kolena. I na intervju kasnije ja ulazim u učionicu i, ne znam, profesori, pa kako si ti zadovoljna? Rekao, ja sam prezadovoljna. Pa je, na primjer, eto, sada te ne primimo, jel bi ti pokušala sledeće godine? Rekao, bih. Mislim se, što sam, kao, naravno ću da prođem, šta me pitate tu glupost. I rezultati nakon par dana, mene nigde. To je bio takav poraz za mene. I ja sam toliko plakala, danima sam plakala. Ono što je stiglo do mene je da su profesori zaključili da ja nisam još emotivno sazrela za akademiju i da sam ja tu došla kao da sam ja tu već zvezda i šta ti imaš tu da budeš ti zvezda. Ti treba budeš student. Bila sam previše ambiciozna za njih.